Šta vas muči? Leđa, kuk. Ne. Sedite prvo. Gornji deo ne, ništa. Ne. Ovo i spušta se ovde kuk i koči mi se leva noga. Skroz ide do... Do stopala. Tako je. Koliko to traje dugo? Nekoliko mjeseci, možda i pola godina, a sad je sve gore i gore. Znači ide to skroz od vrata i vrata. Jeste, vratili mi ovde, vidite ovo. Ne vidim i ne znam. Mislim, osjećate ovo. Išla sam kod lekara, da, osjećam. Išla sam kod lekara i nisu mi čak dali ni da snimim, rekli su mi da kupim 10 injekcija diklofenaka, da će mi davati na neku gazu pa tu na kuk. Uradi nogama levo, desno, gore, dole, možeš, ja to mogu, stvarno. Ali ja šepam. Jer prvo me boleo samo ovaj deo, onda je počelo da se spušta i ovde čak prepona ovo sve i onda... I kad legne kuka. Kad, na primjer, Nije to ne odgovara, da. Pokazat ću ti sad... Ništa, je odgovara neki položaj. Na primjer, kad... Dok hodate... Pokazat ću ti sad kad legnem kako ne mogu, kako moram rukom da pomerim nogu. To ću to demonstrirati. I rekli su mi terapija za mesec i po dana tek zakazana, ja sam se tu iznervirala i rekla neću dolaziti da... Mislim, terapija i te injekcije diklofenaka... Su besmisleni. Da. Mogu da... ili pantalone... Ne morate, nije ovdje. Jel vas ovo boli ovo leva? Pa, sad me ne boli, mislim, kako da kažem, ne znam kad... A šta ste uzimali za bolove? Ništa, diklofenak pijem kad mi je najgore, pa nekad. Danas niste ništa? Pa jesam jutros ili noćas nekdo oko 4 možda. Ovaj stisak vas ne boli ovo? Pa ne, mislim osjećam, ali to mi nije, kako bih rekla, znači, kad ja legnem, samo da kažem, ovako, i posle izvesnog vremena, znači ležim, hoću da legnem na leđa, ova noga i ovaj deo, evo ja sad to osjećam, je toliko ukočeno i utrnuto da ja moram rukama da spustim nogu i evo ovako i onda uradim to. Dakle, ne mogu da se okrenem. Ako ležem na levoj strani, isto tako ume da... Utrne, da. Da, da utrne. Znači, potpuno... Eto ste već na leđima, leđite samo u seku. Da, osjećam to sad ovde. Znači, to boli izvlačenje. Pa kako bih rekla... Ne boli, samo izvlačenje. Nije da me boli. Osjećate da vam je duža jedna noga, jedna kraća. Evo, izvukao sam maksimalno, spojio na sredini. Da, osjećam. Ja sam se rodila sa iščešanim kukovima, sad to da kažem, ali to sad stvarno nema nikakve veze, jer sam nosila aparat kao dete, inače bih hodala patkasto. Primetili ste da mi je ova kraća noga, da? Ne. Niste, evo gledajte sad. Peta u petu. Da vidite, vidite. Uff. Hoće boliti? Ne, a bolilo? Ne prijatno. Zato što vam se zalepila u karlici koska butna za karlicu. Evo vidite sad. Sad je duže. Da, osim ovim desna duša. A gledajte sad. To je optička varka, jer to je nemoguće. A bila je kraća. A sad? Da, sad je jednaka. Zarasla ti noga bila. Mislite da to sada bude mnogo bolje, a? Pa evo, obe noge su je bile u karlici. Zablokirane. Šta to znači? Može da funkcioniše tu nešto kako treba? Da, koči. Ništa. Čak ni reproduktivni organi, ni ništa. Sve je to zablokirano. Pustite slobodno glavu sad. Slobodno. Evo moje ruke, to. Probajte da vi ne pomerate kad ja pogledam. Šta, na koči? Ne, nemojte da pomerate. Opustite skroz glavu, ja je pomeram. To. Supravi vrat. To delu se ovdje.
krtko, je. Ne. Nije ovo je... Kao da je uklešten mišić. Ovo je... Žali se ona često i na vrat. Da. Ovo nije mišić, ovo mi je fascija. Limfna, u stvari. Limfa vam je blokirana. I ovo vidite, to mora se otpuši, ovo ne može, ne sve bude, na levoj nemate, evo sad će vidjeti. Ovo isto generalno super stanite, ovo mi je stvarno okej. Imate samo tu tačku. I ovo mislim da nije neki problem, možda je već to rešeno, sad ćemo Kako vidjeti. ti čuna boli rastora samo? Je to... Može i mali prst kad povredite pa cijeli šepate, zar ne? A ne... Možda je i rešeno ovim izvlačenjem. Evo sad ćemo sve nadadimo komplet. Ona je tela doktore da odustane. Ja doktore. Aha. Tela da odustane od života. Toliko je bilo kritično. Toliko je bilo kritično. Ja sam rekao, tu je se Stefan beš. Da. Ja sam rekao, tu je Stefan, Mikin drug. Mika je bio u 3, ja tako je rekao. Da. Bio. Ako je Mika preživjela, da ću i ja. Trebali ste ga pitati kako je njemu bilo. Dobro, on je drugi problem. Da. On je godinama vozio odavde do A Nemačke. šta njemu? On je sa Koleno, ramenom. znam da se žali na koleno. Koleno i rame, koleno ga je prošlo, on je 2 puta bio. Koleno ga je prošlo prvi put, a sad je kaže, vidi da ga primio vakcinu ovu i onda je Ja imao sam juče. blokadu ramena. Da, i on je primio AstraZeneca. Jeste, rekao mi. Meni nema ništa, evo ruka mi je potpuno okej, nego danas sam malo bilo onako malaksala. Da smo sve to razradili i ko novi još. On je godinama vozio odavde do Nemačke, da li stane jednom, da li ne stane ni jednom. Da. To je, znaš, jedan položaj po 24 sata, znaš, Nije lako. tu kolena stradaju odmah, mislim vremenom. Pa jeste. A vi ste završili za fizioterapeuta ili? Pa ne, ovo baš ne rade fizioterapeuti. Ja sam neki kurs ovako završavao. Jer sam iskreno išao, ja sam imao problematike i niko nije mogao da mi pomogne. Znači Božji dar. Pa, mislim da. Vežbu sam učio, radio, nije baš. Pa dobro, naravno. Podignite malo glavu. Pustite slobodno glavu. Ne boli ništa. Udah izgled duboko. Još jednom. Dišite, uživajte. To vam je trebalo, zar ne? Meni najmanje. Dobro. Sad ćemo da vidimo ovako. Podignite ovo. Na kuk idemo. Skroz. Ovako. Malo to. Još jedan. Dobro. Drugo. Isto na kuk. Udah izdah. Malo dublje udah izdah. Super. Sad ovako ustavite. Prošetajte malo.
osjećam. Mislim, To je malo lakše. Šetite minut slobodno da se malo vidjet ćemo. razradi. Mislim da je prerano. Ne, Ali jel ja to- sam uvek rezervisana. Neka, nema Uvek. veze. Ali verujem da... Bolje. Gde nije bolje? Bolje nego kad si došla. Osmeh se govori. Ne znam šta da kažem. Jel ti bolje, jel ti nije bolje? Pa jeste. Sad te ti odseče nogu, bit će ti još bolje. Sam više nikada ne osjetim krug. Ne osjećaš kuš. Sad je dobro, bolje. Mislim, osjećam, znaš, ovde, Da se ono... nešto dešava. Da. Ali nestaje taj Taj pritisak. repni deo kičme, tu nešto što se spušta dotle, mislila sam da tu ima neko uklještenje koje... Ali sve to prestaje sad. Ali ajde, vidjet ćemo. Sjedite sad samo još, noge dole, ruke ukrštite tu. Tako? Ne, ovdje. Ovdje skroz gore. Ovako, to. I prepletete samo. Prste. To. Sad opustite sve laktove, glavu, ramena, vrat, to. Ja vas držim, još malo se opustite, slobodno. Udah, izdah. Držite tako. Čisto, ovako je čisti. Opustite ruke. Na kuk ruka. Lakat nazad ka zidu. Lakat nazad ka zidu. Znači u boljem je stanju nego što ste očekivali. Da. Ajde, ustanite sad, jer ima opet još veće razlike. Pa ne znam, osjeća se drugačije činjenica. Ajde, probamo test, pipnite. Znači, brada ide dole, pipnite prste, kako možete. No, to sam ja uvek mogla, to bez problema. Ovo, Odlično. da. To ne boli? Pa mislim, ne Zato boli je. čim mogu da uradim, ja to i ujutru mogu da uradim kad ustanem. Ajde, probamo čučanj. Pet je dole, zadnjica ide nazad. Tako je, odlično. Još jedan samo. Ne boli? Samo kažem, osjećam ovo, ali verovatno ću ja to još dugo osjećati. A šta konkretno osjećate sad? Pa ono, taj repni deo tu. Osjećaš Neki pritisak. Pritisak neki. Ili osjećaš da se nešto dešavalo. Sad, kako ti Pa dobro, izgleda. ajde, možda mi je vruće Da, sve još. ostavit ćemo sad. Vidjet ćemo, da. Da. Nema potrebe, ništa diramo, sve se opustilo, sve kako treba. Sad vi trebate da šetate sat vremena i da popijete danas što više vode. Znači sad bi se trebali sat vremena da šetate. A dobro, mi živimo u Taman do Beogradu. kuće. do grada. Mi živimo u Beogradu, inače ona je ovo, devojačka zgrada je vama ovo Sam kod živjela groba. blizu, Kom broj? kod groblja. Kec. 28. 13. Da, prva zgrada do groblja. Aha, odavde, ovo. Da. Da, 28 prospretne one. Aha, ja sam u Kecu živio. Tamo kod Možda Toplane. znaš staru, možda. Koji si godište? 90. A moja sestra je starija, ja sam mnogo starija. Da. Šta želiš? Tako da... Je li gotovo? To je to. Da, gotovo. Da. Znači danas sat vremena da očeta. Da. To mi je Mika rekao. Ne da odšetam po kiši danas. Pa i malo tamo.